Janković i Filip i Jakša Filipovac, na vrh jezika nam je bilo, su naši gosti i razgovaramo o divnoj temi, o tome na koji način umetnost povezuje sve one koji su ovde, u regionu, u nekada ratom zahvaćenom području, i vi ste zapravo ona juga u malom. Hvala što izdvajate vreme, vi ste igrači savremene igre, ili kako se tu u narodu kaže, baletski igrači. Šta je lepše i vama radosnije za čuti? Pa stvarno, je sasvim svejedno. Igrači smo kako god da se obrne, tako da, eto, stvarno, nije toliko bitno. Pre nekoliko godina Obrenovac bio zahvaćen poplavama baš u ovom periodu godine, negde sredinom maja. Tada nije bilo reči o kulturi, bilo je reči o golom preživljavanju, ali s vremenom i te lepe teme dolaze na dnevni red, baš kada je Obrenovac u pitanju, ali i Valjevo pre toga. Hajde da prvo čujemo šta vi izvodite, za Mesto smo čuli. Pa ovako, budući da smo u tom projektu Balkan Dance Project, ovo je već dvojka, znači mi smo dio dvojke. Imamo dvije koreografije, jedna je od Igora Kirova koji se zove The Cuban Told i druga je po sonetu od Aleksandre Saše Ilića i od Natalije Ivanjec. I to se nekako prezentira kao double bill, znači u sklopu jedne večeri obje predstave igraju. I već smo igrali, znači u Beogradu smo zapravo imali premijeru same predstave, ali sad igramo i u Valjevu sutra i preko sutra u Obrenovcu. Premijera bila u Madlenijanumu, dobili ste stajaće ovacije, onomad prošle godine. Šta očekujete? Mi gledamo kako ste briljantni na sceni. Šta očekujete kako će vas publika u Srbiji primiti? Pa ja se nadam da će nas primiti isto kao što je do sada prihvaćena donekle svaka predstava. Sem, ne znam, mislim, jednostavno mi to radimo iz ljubavi prema igri, iz ljubavi prema publici i prema sceni. Nadam se da će oni dosetiti tu našu neku ljubav koju mi pokušavamo njima da prenosimo. Sad ako je osete, mi ćemo biti presrećni stvarno. Vi ste deo Balkan Dance projekta, odnosno projekta, i učestvuju, čuli smo po akcentu da dolazite iz Hrvatske, osim onih koji su odatle, ima svih koji su nekada činili jugu. Koliko je to važno za neku vrstu prožimanja svega o čemu pričamo? Zapravo ovo tako je nekako sastavljen projekt, znači da ljudi i plesači i koreografi iz bivše Juge se nekako svi spoje da nekako stvorimo neku umjetnost zajedno. I to stvarno super funkcionira jer umjetnost spaja ljude. Za razliku od politike i tih raznih stvari koji se uvijek dešavaju u svim državama, uvijek postoji neki problemi. Umjetnost je stvarno jedna velika branša društva koja nas svih ujedinjuje. Bez obzira koje smo boje, koje jezike govorimo, iz koje smo države, koje god smo godišta, jer smo zapravo i različitih godišta, ne samo što smo iz različitih država, i stvarno super funkcionira. Jer imamo zajednički cilj, a to je da zapravo pružimo ljudima nekakvo plesno iskustvo, da mogu proći kroz razni niz emocija dok gledaju određene predstave, i to je jedino bitno. Nismo bitni mi, kako se mi osjećamo u ovoj državi, šta mi sve radimo, nego je samo bitno to kako mi prenosimo neke osjećaje i kako ih ta publika prima. A važne teme promišljate? Istinu, slobodu, hrabrost, to kakvi smo, gde smo, pored koga živimo, šta su još teme koje pokretom pokušavate da nam raskrinkate? Pa ne znam sad, mislim, to je nekako teško pitanje s obzirom da mi pokušamo se da dotaknemo nekih svih emocija gde ljudi mogu jednostavno da se pronađu. Mislim, to može isto da prenese, kao što kažem, različito godište. Naprimjer, meni je ogromna čast što sam ja, da kažem, tek na početku svoje karijere i da radim u tako nekoj internacionalnoj ekipi i međunarodnom projektu koji se igraju u Sloveniji, i dobili smo poziv za Meksiko koji ćemo verovatno sledeće godine tek realizovati, i tako neke stvari. To jednostavno meni znači puno. Nadam se da i ja sam njima, da ne bude kao neki teret, pošto sam najmlađi. I jednostavno, meni je previše uživanje, ja učim od njih, ja još više napredujem. Mislim, tako i pomoću tog Balkan Dance projekta ja sam dobio poziv to je dobio sam stipendiju od Fonda za mlade talente Beograda da idem na Input Stance ove godine, gde ću još više moći da se usavršim kao igrač i tako dalje, da se vratim, da ponovo odigram, pošto radit ćemo vratno treći deo, Balkan Dance Project Volume 3, će se radi u Sarajevu u avgustu i imat ćemo premijeru 14. oktobra, isto takođe u Sarajevu, nisam sigurno tačno gde.
Tako da nadam se da ću tog posle impostanca doći još bolje i da radim taj treći deo. Koliko je važno to za tu, nazovimo je slavom preko noći, to da se završi ozbiljna baletska, najozbiljnija baletska škola koju imamo, Luja de Vičo, da bismo onda tako mladi bili već ovenčani nagradama? Pa ne znam, mislim jednostavno baletska škola kao baletska škola moja, znači Luja de Vičo, imamo pored toga Novi Sad i Pančevo, imamo i u Subotici specijalno odeljenje. Jednostavno, profesori vas nauče dosta toga i ja podržavam i mnogo volim sve moje profesore koji mi predavaju savremeni u školi i oni nas stvarno vode na pravi put. Nije nekako da nas uče nečim što ne treba, mislim, uvek u školi se dešava neko ponavljanje što je normalno jer ne možemo sve da naučimo preko noći i tako dalje i tako dalje. I onda oni nas baš spremaju za ovakav neki projekat. Mislim, ja sam došao na audiciju donekle spreman stvarno sa vremenom da pokažem to što su me profesori naučili. I upao sam u taj projekat i radili smo i napredovao sam i preko tog projekta i tako dalje i tako dalje. Mi vam želimo napredak, nezaustavljiv, želimo da ponovo budete naši gosti, pozdravite nam Pulu kad se tamo budete vratili i navijamo svim srcem za vas. Naše goste možete da gledate na scenama Valjeva, potom Obrenovca već sutra i preko sutra u 20 sati za one koji nas u tom delu Srbije gledaju. Evo šta ćete gledati ukoliko ostanete u studiju B u 19 sati.